prekršaj. Veljko Simić diskvalifikovan iz zadruge 6. Simić je prekršio jedno od glavnih pravila zadruge, budući da je više navrata pokušao samopovređivanje. Nakon što je u nedeljnoj volji Zorica Marković pročitala pismo, Veljko je krenuo sa pakovanjem, a potom napustio Belu kuću. Ovo što imam još od stvari mi samo spakujte. Idem, rekao je Veljko.